Ho. Dobar dan, dragi ljudi, dobar dan, dragi narode, dobar dan, draga ženo, dobar dan, dragi čoveče, dobar dan, dragi momče, dobar dan, draga devojko, dobar dan, drago dete. Ovo sam hteo, ovaj video da snimim sinoć i snimio sam ga juče sam ga snimio, ali nije mi dobro kamera usnimila ceo video, pa ga ponavljam. Al, zapisao sam kako sam dobro u tom videu lepo izneo poentu života. Pa ne zamerite što ću od reči do reči pročitati, jer kako sam rasejan, raznovrstan, slikar, pisac, pevač, video reditelj, motivator. Ja možda negde nejasno budem iz glave. A ovo sam juče iz glave sastavio. Pa sam prepisao zato što mi video nije uslikao sve. Znači, idemo. Veruj mi na reč! Dobar dan, dragi narode, dobar dan, dragi ljudi, dobar dan, draga ženo, dobar dan, dragi čoveče, dobar dan, draga devojko, dobar dan, dragi momče, dobar dan, drago dete. Veruj mi na reč, kad ti kažem da ja pevam svako malo. Pevam u stanu, pevam dok idem u kupovinu, pevam dok šetam majku, pevam dok šetam gradom. I neko će taj moj gest poniziti. Vidi ovog kretena, vidi ovu budalu. Šta radi ovaj? Dok će neko to pohvaliti. Vidi kako je veseo čovek. Vidi kako divno peva pesmu. Vidi kako ima divan glas, lep glas. Naravno, da mi ободрења gode. A oni što šalju neободрења, to me baš i ne dotiče. Jer samim tim, veruj mi na reč, jer samim tim što ja pevam, pazi sad, slušaj dobro, ovo je vrlo važno da zapamtiš. Što ja pevam, samim tim što ja pevam, prvo, jedna blagodet. Prva blagodet, smirujem sebe. Ovo je vrlo važno. Ja pevam, i pevanjem prva ubirem prvo pevanjem ubirem prvu blagodet, smirujem sebe. Druga blagodet, pevanjem isijavam veselost. Samim tim, pazi, ja pevam numeru, divan dan je svanuo, sunce sijane, divne ptice cvrkuću, divno cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Ponovit ću opet. Znači, obrati pažnju, divan dan je svanuo, sunce sija me, divne ptice cvrkuću, divno cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Dobro jutro, dobar dan, ja sam sretno nasmejan, dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan, ja sam sretan čovjek, hej, ja sam sretan čovjek. Jesi čuo? Dragi čoveče, draga ženo, draga devojko, dragi momče, drago dete. Znači, same reči numere isijavaju veselost. Veselo stanje. Znači, ona prva blagodet što smirujem sebe. Ja veselost, druga blagodet, znači ona prva blagodet što smirujem sebe je veselost. Druga blagodet isijavam u okolinu, u okolni prostor, tu veselost isto kad pevam numeru. Gde idem, gde se nalazim. Druga blagodet je to. Treća blagodet
Treća blagodat, što tom veselošću utičem na druge. Da i oni vide kako mogu lako, lako i bezbolno i divno da utiču na svoje smirenje, na svoju okolinu, na svoju energiju veselosti i vibracije smirenja. Znači, ja tom energijom divnom kad pevam i sijavam u prostor divnu, blagougodnu, blagotvornu energiju i vibraciju. Vibraciju veselosti i radosti. To je treća blagodet. Znači, prva blagodet, smirujem sebe i sijavam veselost, druga blagodet. Treća blagodet, utičem na dobrobit i utičem na smirenje drugih. Jer kad sam ja smir, jer, pazi, ovo je vrlo važno, zapamti. Jer kad sam ja smiren, utičem i na smirenje drugih. Jer kad sam ja smiren, znači, zapamti, kad sam ja smiren, utičem na smirenje drugih. Isto to i možeš i ti to. Kad si ti smiren, utičeš na smirenje drugih. Isto, kad ti budeš smiren, to sam rekao, kad ti budeš smiren čovjek, smiren momak, kad ti budeš smirena devojka, smirena žena, kad ti budeš smireno dete, ti ćeš svojom smirenošću uticati na druge. I četvrta blagodet, i znači četvrta blagodet, tom isijavanju lepe i divne, blagougodne i milozvučne energije i vibracije, ja privlačim još više u svoj život, u dešavanja oko sebe, takve iste energije blagougodnosti, miline i divnih osjećaja, divnih vibracija i divnih energija. Znači, ja sam dao, ovo je moj znak, znači, ja sam dao ljubavi srca, radosti srca, ja sam dao lepu vibraciju i divnu energiju i privukao sam divne energije i divne vibracije. Jednostavno je, lako je, možeš i ti to, pazi, podvlačim, možeš i ti to, lako je, jednostavno je, draga ženo i devojko, drago momče i čoveče, drago dete, veruj mi na reč. Hvala, vidim se.